Ćao društvo, dobrodošli u džunglicu. Ovo je moj Splendid. I imam ideju koju ću, nadam se, realizovati. Znači, Splendid je kupljen od Miroslava sa ovom Maspul zezalicom i super je bio. Međutim, naravno, raste. Ova gornja 3 lista su porasla kod mene i evo ga, raste 4. Ja sam dodala nešto, improvizaciju, ali nadam se da ću uspjeti u realizaciji, a sada ću da vam pokažem šta planiram. Kupila sam kanalicu u Radisanu. To je kanalica za kablove. Visoka je 2 metra, 4 cm dubina i 4 cm širina. Ona može da se tipluje u zid, znači dobro je i za neki potos, za šta god, plastična je. I sad ja imam ideju da unutra stavim sfagnu mahovinu i da nekako, ako naravno mogu, uglavim stem, odnosno stablo mog Splendida i njegove vazdušne korenčiće, da smestim tu. Vidjet ćemo kako će to da ide. Nadam se da će ići. Ja sam krenula sa skidanjem Splendida sa ove potpore, međutim zaglavila sam sa suvom mahovinom i vazdušnim korenovima. Hoću da ih izvučem, a da sačuvam ovu žicu, ali to nekako neće ići. Moram da nakvasim mahovinu i da tako izvučem nekako vazdušne korenove. Malo da upije. Samo da vam pokažem gde su zaglavili. Uspjet ću valjda da izvučem. A da koliko toliko ne ošteti. Vidite koliko se biljka drži čvrsto za. Bukvalno se ožilila unutra. Još malo.
Evo ih. Ja imam još jednu tu. Ovo je super za vazdušno oživljavanje. Znači, puste koren, vazdušni u mahovini, posle samo isečeš, imaš odmah koren, zasadiš. Odlično. Samo je potrebno stalno orošavanje mahovine. Kako bi se, naravno, aktivirali korenčići. Evo, samo sporo pokidam. Miroslave, ova ti je ideja super. Uspela sam da oštetim i ovu stvarno, ko zna gde je. Znači, vjerojatno ne ide u zemlju, u supstratu. Imam još. Samo da oslobodim i zadnju turu. Da vam kažem, evo kakve korenove ima uz pomoć sfagnu mahovine i ne mogu sve da držim. Evo ga, valjda se vidi. Sam odlučila Inače može i obična mahovina.
obična šumska mahovina. Ja trenutno imam ovu. Znači stavit ću prvo na... Iskreno ne znam kako ću ovo da izvedem, ali dobro. Onda ću da izvedem nekako. Imajući u vidu da je ovo 2 metra visoko. Mahovinu dobro stiskamo, samo bude vlažna. One korenove koji su bili malo promahovini zatvaramo, ponovo mahovinu.
ali ne previše da bude gusto zbijeno. Se nadam da vidite o čemu se radi. Fora je u tome da ja u ovu kanalicu, ona je bela pa se ne vidi, baš najbolje, ubacujem mahovinu i ubacujem stem. Aj sad. Nadam se da se sad vidi. Sad. Inače, kanalicu sam kupila u Radi Sam. Ako negdje postoji šira, još bolja opcija.
kao privedok kraju malo. Samo sekundu. I ovo je nešto što sam kupila u Radi Sam. I to bi bilo to. Uspešno. Baš sam se smorila i umorila. Kako će na tuširanje, to ne znam. Ali... reći će to lepo stabilno. Uz malo nereda. Evo ga. I tek će da raste gore. Malo smo musavi, ali dobro. Samo se nadam da će ova mahovina kojom sam popunila, dodat ću još negdje ako treba. Samo se nadam da će ona da bude mirna. Evo kako je to dole. Dodat ću ovdje još mahovine. Dole je zemlja, odnosno supstrat.
Žao mi je samo što sam malo ovaj posljednji list oštetila. Baš mi je krivo. To je stabilno još. Popunit ću još malo. I to je otprilike. Vidite kako je pravo. I sve na gore. Očekujem da raste i da bude veliki.